Boro, pozdrav još jedan put tebi i dežurnoj ekipi televizije i našim gledalcima. Javljamo se ispred policijske uprave Pirot, ti si već rekao u najavi. Povod za razgovor sa našim sagovornikom su predavanja za maturante koje organizuje policijska uprava u cilju bezbednosti. Sa nama je inspektor policijske uprave Pirot Marijan Savić, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro. I hvala što ste gosti jutarnjeg programa. Danas je prvo predavanje u gimnaziji. Koji je cilj ovog predavanja? Mogu da kažem da se na teritoriji Republike Srbije Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Ministarstvom prosvete organizuje projekat Matura 2018. Cilj ovog projekta je unapređenje bezbednosti učenika završnih razreda, to jest maturanata. U toku dana biće održana predavanja u srednjoj stručnoj školi i u gimnaziji u Pirotu. Predavanja su na temu bezbednosti dece, pre svega bezbednost što se tiče nasilja među vršnjacima, očuvanje stabilnog javnog reda i mira i bezbednost maturanata u saobraćaju. Ovaj projekat se održava unazad dugi niz godina i na osnovu naših statistika dao je dobre rezultate. Nije bilo incidenata tokom održavanja maturskih proslava i nakon završetka održavanja maturskih proslava. To sam teo da vas upravo pitam. Šta su pokazali neke iskustva policije vezano za ranije maturanske večeri? Imali podataka da je bilo da neki način nekih problema? Podaci policijske uprave kažu da nismo imali ni jedan incident što se tiče bezbednosti za vreme održavanja maturskih proslava. Nije bilo narušavanja javnog reda i mira, a također nije ni bilo saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovali maturanti. Kakve je saradnja policije sa školama? Mogu da kažem da smo mi pre početka organizacije ovog projekta održali sastanak sa svim direktorima srednjih škola i na kojima smo dogovorili dalje održavanje predavanja. U toku prošle nedelje smo održali predavanja u mlekarskoj školi, ekonomskoj školi i tehničkoj školi, a danas, kažem, imamo predavanje u gimnaziji i u srednjoj stručnoj školi, tako da mogu da kažem da je saradnja sa direktorima škola odlična. Ima li na tim predavanjima pitanja maturanta? Šta vas obično, vas policajce, pitaju? Naravno, najčešće se interesuju oko štetnosti alkohola i opojnih droga i njihova pitanja su vezana za zloupotrebu droga, da li je marihuana laka ili teška droga. Razgovaramo o tome i ukazujemo im na štetnost korišćenja alkohola i opojnih droga. Moram da vas pitam još nešto, pošto ste vi inspektor za maloletničku delikvenciju u policijskoj upravi Pirot, vi ste bili nedavno i gost naše emisije Pod lupom, kad smo govorili upravo o nasilju u školama. Šta kazuju neki podaci, ima li tih pojava da su izražene i u kom obliku? Naravno, vršnjačko nasilje, kao i svuda, ima i na teritoriji policijske uprave u Pirotu. Širok je spektar krivičnih dela i prekršaja koje obuhvata vršnjačko nasilje, a najčešće krivična dela koja se vrše su krivična dela nasilničkog ponašanja i krivična dela laka telesne povrede. Međutim, možemo da kažemo da je stanje bezbednosti na teritoriji policijske uprave u Pirotu stabilno. I još nešto, saradnja policije sa Centrom za socijalni rad, sa tužilaštvom, sa sudovima? Imamo izuzetno dobru saradnju i stvarno ja to ponavljam i svaki put kad razgovaramo, svaka institucija obavlja svoj posao profesionalno i odgovorno. I na kraju samo da ponovimo, dakle, danas počinje predavanje u okviru akcije Matura. Imamo danas dva predavanja. Tako je, u 10 sati je predavanje u srednjoj stručnoj školi, a u 13 i 15 časova je u predavanju u gimnaziji. Predavanja se odnose na završne razrede srednjih škola. Mislim da ima, Marijane, još jedna akcija negde u 14 sati, nešto vezano na poligonu. Tako je, u 14 časova će pripadnici saobraćajne policije na poligonu da održe jedno predavanje vezano za bezbednost saobraćaja, a takođe danas će biti prisutni na tim predavanjima i ljudi iz Agencije za bezbednost saobraćaja. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Eto, Boro, čuli smo Marijana Savića, inspektora policijske uprave Pirot, da još jedan put ponovimo. Dakle, danas prva predavanja u srednjoj stručnoj školi u 10 sati, u 13.15 u gimnaziji, vezano za akciju
matura, predavanja o bezbednosti maturanata vezano za maturske večeri. Znamo da je to poseban događaj i za maturante, za roditelja, ali eto za sve koji žive u našem gradu. I da ponovimo jednu informaciju koju smo objavili pre neki dan, da kad je bila maturanska parada, da je bilo 509 maturanata na paradi u trgu, u centru grada, iz pet pirotskih srednjih škola. Eto, Boro, toliko ovoga jutra ispred Policijske uprave Pirota.